smo se obraćali nekim državnim institucijama, stvari su se mrtve tačke krenuli početkom jula, kada smo posle pismo njenoj ekscelenciji gospođi Chen Bo, ambasadorki Republike, Narodne Republike Kine u Srbiji, i od tad smo krenuli u komunikaciju intenzivno, jer je bila ćutnja od 6 meseci, nismo mogli da probimo led. Ne znamo kome da se obratimo. Non stop smo u nekim mailovima, kad dođemo nemamo sastanke i tako dalje. Međutim, ne znam šta je ideja svega ovo. Ja sam siguran da je država htela najbolje sa... Ovo je jedna ozbiljna kompanija pozicionirana na berzi. Da li je njihov menadžment ovde u Srbiji neodgovarajući, odnosno nije dorastao zadacima koji su stavljeni od njihove kompanije pri njih? Ne znam. Ima uticaja i svetska kriza koja se desila i nenormalan rast cena, ali oni su, mislim, to je rizik koji mora da prihvati investitor. Mi kao kompanija smo hteli da podelimo te rizike. Međutim, potpuno zid čutnje i ono onako, vrlo drčno, agresivno ponašanje, odavde se nećemo pomeriti dok ne uplate na račun, a radikalizovat ćemo proteste sigurno narednih dana, vidjet ćemo kako se to desi.